Dobro jutro, dobrodošli u osnovnu školu Vuk Karadžić. Naša škola je škola sa velikom tradicijom, sa dosta uspeha u radu, sa najboljim učiteljima i nastavnicima i sa najboljim radnicima. Imamo izuzetne rezultate svih ovih godina, naši učenici su jako, jako uspešni na svim takmičenjima, tokom svih takmičenja, kako u gradu, tako u našoj Srbiji, a i inostranstvu. Nadam se da ćete vi, zajedno sa vašim budućim učiteljima, nastaviti tu lepu tradiciju. Izuzetno mi je drago da ste izabrali našu školu, da stičete znanja, a verujem da se nećete pokajati ni vi ni vaši roditelji i verujem da ćete zajedno sarađivati sa učiteljima i nastavnicima i doprineti još boljem uspehu naše škole, a od danas i vaše. Ovo su učiteljice koje će vam davati znanja i pružati sve usluge koje vi tražite i očekujete. Nadam se i više. Verujem i ubeđen sam da ćete lepo sarađivati. Molim vas da se predstavite. Izvolite.